Lutaka Pinokio, od pre dva dana nalazi se nova predstava pod nazivom Snežna kraljica. Publika će ponovo moći tu predstavu da pogleda u subotu, 27. maja. Kako sve to izgleda na sceni, to će nam reći Borko Sarić, on je glumac. Dobro jutro, dobro dan, dobrodošao. Da, nama je ovo jutarnji program do podneva, pa mi kao svima dobro jutro, a ustali pre više od 5-6 sati. E, ali kada se priča o pozorištu Lutaka, onda to uvek kažu da je to... da su to specifična deca, posebna deca koja razumeju i koja mogu svoju maštu dovoljno da otvore, da prime ovakvu jednu poruku koju prenose lutke. Jel se slažete vi sa tim ili ne, ili zaista to treba svako dete da proba da vidi, pa možda i da mu se dopadne? Pa znaš kako, moram da ti objasnim da je, hajde tako da kažem, naš moto našeg pozorišta je mi pravimo publiku. Jer ona publika koja ide u Atelje 212 i u Narodno pozorište, pa čak one koji idu i u Boško Buha i Duško Radović, prvo moraju da dođu u Pinokiju. To su najmanje deca. Tako da, prvo oni dolaze... Ko je to uzrast? Pa zavisi, evo, na primer, kad si malo pre rekla dobro jutro, ja sam već radio predstavu jutro u vrtiću. Stvarno? Na terensku predstavu. Tako da... U koliko sati za decu kog uzrast? 9:15, od 2 godine do 5. Stvarno? Da, eto, to je to. Tako da mi pravimo publiku, ajde da napravimo, mi smo prvi stepenik, da bi ta deca postali šla i da kažem, možda je Duško Radović, Boško Buha, pa onda kasnije Atelje, Jugoslovensko-dramsko, Beogradsko-dramsko. Da, ali razvijate im maštu i to je divno nešto kako ta deca gledaju uopšte na predstave, na lutke. Pa jednostavno, njihova koncentracija je, ajde da kažem, pola sata, 45 minuta. Jel toliko i traju predstave? Pa, moraju toliko da traju, preko toga ne znam. Međutim, Snežna kraljica, eto, traje sat i 10. To je jedna onako, da kažem, specifična bajka od Hans Christian Andersena, jako maštovita i bajkovita. Tekst je, ajde, uređen tako da se napravi do sat i 10. E, sad. Nekako ćemo uspeti možda i da skratimo da bude do... Je to ona Snežna kraljica za koju mi svi znamo, jel? Jeste, to je... Ja sam, kad sam radio lik tog pripovedača, to je mladog, Hans Christian Andersena, već drugi put ja radim njega, njegovu, ajde da kažem, bajku, onda sam ja na internetu tražio i negde i po bibliotekama nekim sam, da vidim kakva je njegova biografija i na koji način je on dolazio do te mašte da on piše tu bajku, pa čak i Snežnu kraljicu. Ja sam ustanovio u jednoj priči da je najviše njegovu maštu je probudio u stvari njegov rođeni otac koji je bio obućar. Međutim, on je bio prekriveni umetnik i svaki put kad je dolazio u kući, pošto su oni bili siromašni u Kopenhagenu, su živjeli u Danskoj, kako je to išlo, on je dobio od oca tu, ajde da kažem, maštu, jer on mu je svako veče čitao stare još neke priče, mitove, legende i čak je izmišljao njemu to i to je onda on tako došao je do toga da ona napiše tu Snežnu kraljicu. Baš je specifično zato što se kroz tu bajku provlači jedna, da kažem, baka, koja, tu su i glavni likovi Kaj i Gerda, su mladi, onako, da kažem, dečak i devojčica. Međutim, ta baka je u stvari njegov otac koji je njemu non-stop pričao i čitao te bajke i, da kažem, animirao njemu, tako da je on njega tu ubacio kroz to. A igrate i princa, je li tako? Nije samo pripovedač, nego i princ. Ne, ja igram tog mladog Hans Christian Andersena. Ajde da kažem, to je jedan lik koji se provlači kroz celu bajku. Jedan onako, ajde da kažem, prosto duh kroz tu bajku. I on tu čak i učestvuje u tome, bez obzira što je on to i pisao i sve. Moram da naglasim i da pohvalim moj ceo ansambl. Pozorište Lutaka Pinokio, koji je to, nažalost, mi smo dokačili, da kažem, ovaj zakon treba da poštujemo, uvezano za zapošljavanje, nemamo mladih glumaca i ja sam posljednji glumac koji je primljen 2003. godine. 2003? Da. I šta se sada dešava? Moje kolege, moj ceo ansambl je valjda zbog toga, sve radimo. Bukvalno, eto da skratim, imamo takvu glumačku kondiciju da je to jedinstveno u Beogradu. Pa uvijek iz nečega što je potpuno apsurdno izađe nešto dobro. Što se tiče i dikcije, i scenskog pokreta, i glume, i animacije, svega.
Eto, toliko. Da. Srećno i mnogo hvala na gostovanje. Dakle, pozorište Lutaka, Pinokio. Svaka mama bi trebalo tu dete svoje da odvede kad je i baš malo, evo, iz 2 godine. Ja sam mislila da je to recimo rano, ali dobro. Pa, znate kako, kad dete prvog što dobije, to jest mama, kad mu čita uveče neku, ja kažem, ovaj, bajku, tri paseta, lepotice i zver i tako to još neke, ovaj, crvenkapu. Da. 27. maj.